Danas je meta postavljena na oko 65 metara. Za vazdušnu pušku Zastava M56 to je, pa rekao bih, nezamislivo daleko. Ali ajde da vidimo. Eno ga, strelac tamo gde one je 100. Može! U zaklonu smo. I to je to. To je to. Sad ćemo da vidimo koliko je to daleko. Dakle, da bi se puška upucala na 20 metara, što znači da on sigurno niša ni najmanje 35-40 cm iznad. Nažalost, nemamo kunčanicu sa onim Mildot podocima. E, sad smo otprilike na malo više od pola. Znači odavde. Potrošili smo skupe diabole. Polimag Predator. Evo se ovde. A meta je... tamo u kraju njive. Svaka čast.